nadamo se, trebali smo. Bilo je pokušaj razmene i juče, pa je nešto propala, ne znamo zbog čega. Pre svega, htio bih poručiti našim vlastima, vlastima koji su zadržani za ovu razmenu, da koliko toliko da bi trebali, ja mislim, da se potrude u vezi svega ovoga, da se potrude da nešto urade za nas, da uče nešto, da se to razmeni. Dakle, mi smo bili spremni da sve zarobljenike srpske strane razmijenimo, s tim da je njihova strana normalna stvar nama vrati naše zarobljenike. Mi smo naš dio obveze izvršili, ali njihova strana je se oglušila, ne znamo za sada ni koji je razlog, uglavnom oni na dogovorno mjesto nisu došli.